Pozdrav svima. Evo, ja sam se upravo vratila sa njive. Dobrica mi je pobegla skroz gore u šumu. Evo ga mali Davež ovde. Morala sam da je jurim, da je uhvatim. Gdje si ti mali? Sav je prljav jadan. Sav je prljav. Ona je Milica na prozoru. Njoj smeta mačak. Sad će on da me gnjavi. Evo, vidite, Krtica došla je do ovde. Hvala Krtici. Jao, ljudi, crkla sam. Išla sam skroz gore na njivu da je. U šumu sam se popela gore. U ono žbunje. Urnisala me je. Ona kad mi pobegne, ona preskoči tamo preko krova, ogradu i ode gore. Šta da radim? Danas sam išla dole do centra, do Zaklopače. Imala sam jednu donaciju, taman mi je dobro došlo da kupim ove obloge, gaze sam uzela, uzela sam hidrogen, uzela sam vatu i to sam previla sad, pa vidjet ćemo kako će, sa hidrogenom sam sve oprala ranu, vidjet ćemo kako će sve to da prođe. Evo i siva dolazi. Tako da, inače danas haos. Ljudi moji, haos. Znači, ja sam jutros ustala, sela, pijem kafu pre nego što sam krenula i odjednom čujem u kupatilu šišti, pišti, šta bi, rekao da nisu mačke otvorile slučajno slavinu, kad ono bojler puko sa strana i curi voda. I ja brzo isključim bojler i nađem ja ono, ispod bojlera ima da se zatvara voda i zatvorim vodu. Tako da mi je sad celo kupatilo u poplavi, to ću sad posle da sređujem. Ne znam ni ja više šta da radim, sve mi se nešto dešava što ne treba. Znači, treba mi da kupim novi bojler i treba da se plati, znači da se kupi novi bojler i treba da se plati neko ko će da postavi ovaj novi bojler. Znači, bojler i one dve cevi što idu, to mora da se kupi. Evo je siva. Gdje si siva? Tako da, znači, juče sam bila strašno nervozna zbog ove rane, nisam, juče je to padala kiša, nisam mogla da snimim video, nisam držala live. Otišla sam u 10 sati da spavam, znači glava me bolela od nervoze, popila lekovi i otišla sam da spavam. Jutro se probudim u 6, rekao 6 sati, jutro rekao ne, hoću još da spavam, uopšte me ne interesuje dok se ne smirim. Nisam se smirila nikako i probudim se jutro su 10, popijem kafu, taman eto desilo se to sa bojlerom i šta da radim, krenula sam oko 12 negde. Samo da vidim, samo da ne bude krpelja, sva sam u strahu od krpelja. Znači, danas će biti lepo vreme, sutra valjda opet kiša. I odem, podigla tu donaciju, taman sam kupila, kupila sam prašak za veš, kupila sam te gaze i taj, kako se zove, vaticu i hidrogen. Previla sam ranu kad sam došla kući, valjda će biti dobro, mislim baš je velika, baš je velika, oko 3 cm, znači ovako je, evo te veličine nekako, kao šljiva, tolika mi je rana duboka, baš sam se gadno opekla i ne znam šta ću da radim, znači sad do ponedeljka imam hrane, od ponedljika više nemam ništa. Ko može da mi pomogne, molim vas, pomozite mi. Očigledno da sam u nekom lošem periodu, znači ne mogu ništa da uradim kako treba. Mogu da se oprostim sad opet od kupanja sa toplom vodom, znači vraćam se na ono moje šerpa, grej vodu i kupaj se sa džezvom, se polivaj. Šta da radim, znači dok ne budem skupila da kupim bojler neki od 80 litara, koliko sam videla, 28.000 košta negde na internetu, znači to treba da se kupe one cevi, one nisu valjda skupe, da li su, ono što ide iz bojlera do cevi i treba da platim nekoga da mi to namesti. Znači tako da sam opet, sreća imam hladnu vodu, mogu da operem sudove, evo ja sam htjela da perem kosu, ne mogu da operem sad kosu, ne mogu zbog ove rane da priđem kadi,
ne znam šta ću da radim, znači čekam da mi ta rana prođe, da barem u ponedeljak ću pokušati da operem kosu. Ovaj, šta da radim, vraćam se na vlažne maramice i baš sam, baš mi je, znači ovo kako je krenuo maj, kraj aprila, maj, znači totalno sve otišlo u tri lepe, moram tako da kažem. Znači baš mi je sve na loše krenulo. Ne znam šta je, ali nervozna sam strašno i ne mogu da se smirim i sve. Ovaj, eto, ja sad u maju, znači bi trebalo da idem do psihijatra da mi prepiše za lekove i da idem na kontrolu, znači za to mi treba 10.000, ne znam šta da radim, ne znam kako da se snađem. Eto, ljudi, ko može da mi pomogne da preživim dalje, imate sve moje informacije ispod svakog videa, sve moje podatke. Znači, možete mi poslati putem Western Uniona iz inostranstva, Postnetom iz Srbije, i ko može da mi pošalje neku donaciju, bila bi vam zahvalna. Znači, evo, ludim polako, ali sigurno, ono, ne znam više šta da radim. Tako da, ono, kako ću dalje i šta ću dalje, ne znam. Evo su mace tu, došli su, 10 mace, sad sam im dala da jedu, i kad sam krenula da izađem da im dam da jedu, u stvari ovom malom belom mazi, tako mi je Dobrica pobegla i onda sam išla skroz gore do šume. Šta da se radi, evo sada se pregledam za krpelje. Ove trešnjice su već sazrele, ajde da ih ostavim još za sutra. Sutra ću da ih, evo nešto ih jede, sutra ću da ih poberem, neka tako budu. Da malo budu na suncu, da budu malo slatke. Uopšte nisu slatke. Ne znam kakva je ova, da je malo obrišem. Ne treba jesti neprano voće, čak ni ako nije prskano. Ali, Boga mi, ova je slatka. Ova je slatka. Gde si, Sivka? Gde si, Sivka? Evo je Sivka. Ova je slatka, ali one što sam kupila nisu slatke. Eto, tako, ljudi. Znači, u haosu sam totalnom, u nervozi sam, ne znam šta da radim. Mogu samo da idem okolo, da vidim samo šta se dešava. Ove višnjice su počele da crvene, evo, krenule su. Pogledajte. Znači, krenule su da crvene višnjice. Biće višnjica. Ajde, daj Bože da bude ko prve godine. Da vidim tamo. Da vidim tamo kako su višnjice. Evo, ova jedna već crvena. Nema ih puno ovde. Mislila sam da ih ima više. Nema ih puno. Na onom drvetu ima. To ću morati nekako da smislim kako da ih dohvatim. Gdje si, Sivka? Gdje si, Sivka? Evo mi je krtica mi je ovde došla. Otkud sad ovde krtica? Joj, ljudi moji, znači ne znam više šta ću da radim. Ovo je katastrofa ove godine. Pusti me, Sivka, nemoj da me gnjaviš. Jel procvetala šargarepa? Evo sad će da krene da cveta. Vidite, cvet. Da vidimo šta se dešava s kupusom. Hoće li biti semenja? Da ga posadim. Evo, ove bubice jedu sve. Sve jedu. Ovaj isto, svaki kupus je u bubicama. Šta da se radi, nema bubamara, bubamare jedu te bubice. Kad bi bubamare došle, to bi bilo super. Ovaj je za sada najveći, ali je isto u bubicama. Pogledajte. Ništa, ljudi, ajde, opa, pazi, Siva, bre, pašću preko tebe. Vidite ovu ružu što je lepa. Ništa, da završim video, ko može da mi pomogne, znači mnogo bi mi puno značilo da mi pošaljete neke donacije da preživim do daljnjeg, jer do 25. tamo nemam ništa, od ponedeljka sam sad sama sa sobom, kako bi se to reklo, i ne znam kako dalje, i molila bi vas ko može da mi pomogne, tako da ljubim vas i vidimo se u lajvovima. Pozdrav!